Ne može se zamisliti Uskrs bez šarenih jaja i slatkih medenjaka. Poslednjih godina u susret ovom prazniku Udruženje žena pri Skudu Janko Čmelik priprema izložbu svojih proizvoda, a ove godine pridružile su im se i žene iz Novih Banovaca. Sve je to rezultat saradnje sa Udruženjem građana Start koje okuplja žene iz cele opštine Stara Pazova. Bila neka i moja ideja da pomognem svim tim ženama znajući šta rade i koliko pažnje posvećuju, da kažemo i to, jeste to neko njihovo slobodno vreme, ali oni to toliko rade profesionalno da je mene bilo žao da svi ti njihovi, da kažemo, ručni radovi i umetnički radovi ostanu samo u njihovim kućama i da javnost naša staropazovačka ne bude upućena u sve to. Divno se družimo i ono što mi se jako sviđalo, dopalo što je ta tradicija još uvek zadržana, jer deca vrlo doterana i obučena u narodne nošnje posle crkve su došla ovde da ih vidimo, čak iako se zadržao hladan vazduh, skinuli su se da vidimo i te košuljice i haljinice i tako dalje. Jedna pažnja koja me dirnula da su dve učiteljice juče dovele svoje razrede, što je uticalo na neki naš promet. Mi se bavimo dekupažom, tkanjem, izradom predmeta od gipsa. Mi smo bili na 8. martovskom sajmu koji je bio u Beloj kući u Pazovi, tako da je bilo sjajno, lepo smo se družile, upoznale, tako da smo ovde samo nastavile ovo naše druženje. Prava je umetnost napraviti rezbareno uskršnje jaje. To su gušnja jaja i to su čipkana jaja, to su rezbarena multane, znači ima svako svoje, kako god ko hoće, kako zamislim, tako ih napravim, rezbarim. Sad sam počela malo na njih da pravim i dekupaš tehniku. Kako kažu izlagači, najmlađe najviše privlače slatki medenjaci u obliku zeca, jajeta ili srca, ali tu su i slatke kućice, dekupaš tehnikom urađene tacne i podmetači, ukrasne flaše, pirografija sa uskršnjim i motivima Stare Pazove, ručni radovi, predmeti od papira. Za sve ovo izloženo najbitnija je volja i mašta, ali i spretne ruke ovih žena, čemu se posetioci najviše dive.